categoría Musculament Físic, debitantes. Muscular Físic, znači nisu debitanti, ovo je zvanična categoría. Takmiča srednji brojem 76, Marko Vukotić. I takmiča srednji brojem 110, Đorđe Oravac. Lice ka sudijama, napravite razlike među sebe. Hvala. Četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Leđima ka sudijama. Nagrada za prvo mesto, Yamamoto Nutrition, sponsor ovog takmičenja.